Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u podcast Snaga uma. Ja sam Miljana, a ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak nastojimo da razgovaramo iz pozicije ličnih mudrosti i imam priliku zaista da ugostim ljude od kojih vredi učiti, tako i ovog ponedjeljka. Moja gošća je modna kreatorka, umjetnica, žena koja ume da živi u svakom smislu, koja tokom proteklih godina inspiraciju za svoj rad pronalazi u učenju o neverovatnim ženama poput Frida Kahlo, Čučuk Stane, Coco Chanel, Simone de Beauvoir. Tako da je meni veliko zadovoljstvo da sa Vericom Rakočević danas razgovaram o onome što je ona naučila o životu, o ljudima, o životu u laži, ali i o tome zbog čega je važno učiti on. Onima koji su nam utabali put da živimo danas kako živimo. Verice, dobro mi došli. Bolje te našla, baš ti hvala i zaista postoje retke prilike za nas iz sveta modena, naravno sve. Postoje neki divni ljudi koji rade nekako treba, nego zaista pravu umetnost stvaraju u Srbiji, a koji nemaju privilegiju da dođu u ovakvu emisiju i da bi imali naravno mnogo toga da kažu. Na prvo mesto za mene Sonja Krstić. A tebi veliko hvala na poverenju. Hvala vama na poverenju što ste došli. S razlogom sam pomenula sve ove žene jer su one sve napravile neverovatne pomake. Sve te žene koje su i vas inspirisale napravile su ogromne pomake, ali su u svom vremenu često bile i osporavane i ovakve ili onakve, ali su one živjele po svom i upravo zbog toga su inspirisale mnoge. A vi baš isto tako živite po svom i inspirišete mnoge. Gledala sam vas Među nama kod koleginice Maje Nikolić kada je Leontina o vama rekla da je najbolji opis vas to da ste jedna devojčica po energiji i po radoznalosti. I to zaista mogu ja da potvrdim, pošto vas dugo poznajem i to je ono što i mene uvek fasciniralo kod vas, ta radoznalost i vedrina. I onda mi je zaista veliko zadovoljstvo da razgovaram o tim vašim životnim lekcijama, jer mislim da je taj sjaj u očima možda najveći životni uspeh veći od bilo koje revije u Rimu, Milanu, Njujorku, Parizu i tako dalje. Pa kako ste uspjeli da gajite tu radoznalost? Kako to izgleda u praksi? Hvala te puno na ovom lepom uvodu. U Njujorku nisam imala reviju, u Parizu nisam, jer ja pripadam onim ljudima koji govore samo istinu, tako da... Nisam mislila na vaše, ali dobro. Da, šetaju haljine po celoj planeti, to moram da priznam. Apropo te Leontinine izjave, meni je nekako... najslađa izjava moje dobre prijateljice, a i tvoje, dr. Nede Todorović, koja kaže, Bože, ranije moj atelje bio u centru, toliko uživam kad dođem kod tebe da mi pokažeš stvaranje kolekcije, kao neko dete trčkaraš oko tih lutaka i stvarno je tako. Ja od prvog dana moj posao tako gledam. I ovo dete koje je bilo užasno, kad je bilo malo, ja sam ga pustila da poraste, ali ne mnogo, da ipak ostane na onom nivou deteta, da bi bilo radoznalo i da se ne bi uklopilo u šablon i da ne bi bilo, da kažem, obično dete. Ja mislim da zaista ovo dete u meni nije obično, čim ima ovoliko hrabrosti da pravi te iskorake koje pravi i poslovno i privatno i bukvalno na svim nivoima života. I kažu sada da taj osjećaj rada na nečemu što nas usrećuje nema cijenu, ali i tekako ima. Mislim, cijena je sve ono čega smo se odrekli zato što smo odbili da radimo ono što nas ne čini srećnim. Kako je to kod vas izgledalo? Koliko je to vas koštalo? Ja imam neku rečenicu koju stalno ponavljam, a to je da moj život je živim život bez ikakve hipoteke. Apsolutno niko nema hipoteku na moj život, niti su to imali bračni partneri, niti moj sadašnji bračni partner, niti poslovni partneri. Tako da je to jedna velika satisfakcija koja mi daje sigurnost da
prosto način na koji radim, lepota kojom, koja mi daje snagu tim stvaranjem je negde izvor možda te snage u očima. I ja imam ozbiljne godine. Počela sam da čitam knjigu Simone de Beauvoir o njenoj mami. Mislim da sam ti to i u privatnom možda razgovoru rekla. I sad ona nju opisuje u bolnici i u jednom trenutku kaže ona ima ozbiljne godine, ima 77 godina kada je to već vreme za umiranje. Znaš što sam uradila? Samo sam odložila knjigu i rekla sam pročitaću je do kraja kad budem imala 95. Tako da taj sjaj u očima, to je u stvari ta životna energija. I niste stari kada imate bore, i niste stari kada gledate ženu na banalan način, da li joj, ne znam, ove mišiće ovde ili onde, nego ste stari kada su vam oči ugašene i kada u njima nema više života i sjaja. Moj deda je živio 96 godina i, nažalost, kada je baka umrla, on se obesio, nije mogao da živi sam i vi niste mogli na njegovom telu ili licu da vidite nijedan trag starosti, jedino su mu oči bile maltene bele. Kakva priča. Tako ga. Vi imate porodičnu tradiciju tih velikih, fatalnih ljubavi, emotivnih, jakih priča, ljubavi zbog koje se živi. To je veliki, veliki kapital emotivan. Pa da, sa jedne strane. Sa druge strane morate imati zaista jaku snagu. I tamo doći iz nekog Podujeva malog na Kosovu i Metohiji, pa se onda po raznim malim mestima seljakati sa ocem koji je, on je bio inženjer agronomije, bio direktor poljoprivrednih dobara, i menjati sredinu, pa na kraju onda doći tamo negde 15 km do Beograda, to su Dobanovci, mi smo stanovali tamo negde na jednom mestu na autoputu, odatle sam u Dobanovce išla u osnovnu školu, i onda uskučiš u 9. Beogradsku gimnaziju i uskučiš sa pocepanim farmerkama, tada, koje su zakrpljene, ali tada nisu bile u modi pocepane farmerke. Ali ti to, ta jačina koju imate u sebi, prevaziđe sve to što bi u tom trenutku svakom detetu u pubertetu bila strašna trauma. I valjda ta snaga koju steknete kroz tu životnu borbu, onda se kasnije reflektuje na to da imate hrabrosti, ako vam nije lepo da se razvedete 3 puta, ako vam nije lepo da se razvedete 5 puta, ako vam nije lepo da život zaista iz početka počnete i 80 godina, ako ih sa snagom doživite, da prodate stan zato što vam se hoće da dovedete Jasmin Gauri u Beograd, a pritom taj stan zarađen vašim radom. Znači da ne pristanete ni na kakve ucene, ni na kakve uslove da bi vam bilo lakše. Jeste to put kojim se ređe ide, ali je nekako, ne možete da zamislite koje zadovoljstvo i koji osjećaj sreće vam daje. Mnogo, mnogo veći nego da ste mogli da napravite kompromis, a mogli ste, bili ste u poziciji toliko puta da napravite kompromis, ali rečenica mog oca, koga sam ja beskrajno voljela i koji je nekako meni najvoljaniji muškarac u mom životu, imam i sina i imam sada muža, imala sam prethodna 2 muža, njegova rečenica kad sam imala 14-15 godina je bila: samo moraš da znaš da dostojanstvo nije na prodaju. I to je nešto čime se ja vodim kroz život. Da, bez obzira, izvini što je prekidam, što ovaj nesretni javni život, ne samo kod nas, svuda u svetu, kada uđete u to vrzino kolo, iz njega ne možete da izađete nikada, onda vam tu dolazi nova borba sa predrasudama, ne zato što vas interesuje šta će neko da kaže, nego što je vaš život potpuno na taci, ali ne onaj pravi vaš život, nego onaj život koji projektuju osobe koje bi to radile da su na vašem mestu. Šta ste na tom putu naučili o malograđanskom načinu razmišljanja i o svem o tome? Kako biste ga definisali? Koja je vaša definicija mušića? Da pokušam da se setim,
To bi moj tata imao čuvanu rečenicu, smeli smo se na to, kaže, definiši mi, kaže, šta je malo građanin, kaže, malo građanin, malo seljak. Tako da je za mene fantastična rečenica bila. Kad je prestalo da, i da li je prestalo da vas ljuti kad vas neko na taj način banalizuje? Jer to često može zaista u tabloidima da se vidi tretiranje ljudi na nivou nekakvog komšiškog ogovaranja i to rokanja koje čak ne deluje nekad ni realno, nego je na nivou vica. Kao stereotipizacija komšijskog tračarenja. Tipa, vidi kratka suknja, vidi mlad muž, vidi mator muž, vidi nema muž. I već je to taj neki krug. Ja sam mnogo, mnogo razmišljala i zaista smatram da sam dosta grešaka napravila. I ne krivim ja sebe zbog toga, nego prosto kada analiziram sve ono što je prošlo, dosta sam grešaka napravila iz pre svega iskrenosti, iz naivnosti, to je valjda dete, ono malo tu koliko god da je dobro da mu ne date da poraste, nekad ga treba možda malo i povući za uši, što sam zbog posla, a misleći u startu da, recimo, je put, modni put kojim trebam da idem, polako, da korak po korak i da će jednog dana doći vreme da će to biti priznato ne u smislu sad ću ja zaraditi mnogo para, nego da će se taj moj trud i način rada da će biti postavljeno na mesto koje mu pripada. Jer na kraju krajeva jedino što je važno u životu kada živite jedan život jeste da ostavite trag. I to je negde moj cilj bio, da mojim radom ostavim trag. Da ne kupim ni jahtu, ni vilu, ni ne znam nije šta, nego da ostavim ovaj trag. Naravno, u toj naivnosti pravila sam ja velike greške u tom neznanju da je u stvari javna scena jedan veliki ring gde možda na momente to izgleda kao bokserski ring, a na momente je to ono kad gledate da se ove i tuku u blatu. I moram da priznam da mi je mnogo, mnogo vremena trebalo da shvatim da po bilo koju cenu moram da napravim rezove. Moram da napravim rezove i da ne smem da pravim kompromise, a te kompromise sam uglavnom pravila u teškim vremenima kada sam imala strašnu odgovornost prema ljudima koji rade za mene. Ja sam u jednom trenutku imala 40 zaposlenih. Znate što znači 40 plata, pa 40 doprinosa, pa sve što ide uz to. I onda sam mislila, aha, ako se pojavim tu u toj emisiji, ako budem sada uradila to, prodaja će možda biti bolja, ja ću moći svoje ljude da isplatim, što je naravno potpuno neinteligentno razmišljanje, ali šta da kažem sada, ja ne mogu da opovrgnem greške koje sam napravila. Nije kasno ni sada da se napravi jedan, ne sada, već dosta, recimo par zadnjih godina, se trudim da, a hvala Bogu, došle su ove društvene mreže. Ma kako da su štetne, nekako, kada je moj posao u pitanju, ja sam sad rešila, evo ti ekskluzivno imaš informaciju u tvojoj emisiji, da više septembarskih velikih revija u Beogradu neće biti. Iz kog razloga? Iz razloga što istražujem pazi, ja sam o Simone de Beauvoir, Jean-Paul Sartre znala onoliko koliko sam učila u školi. Znači, nisam dublje ulazila u celu tu priču. I onda, naravno, zainteresovao me jedan citat, jedna rečenica. To mi je bilo inspirativno. Ušla sam u celu priču i to mesecima sada traje. I sad vi pozovete medije. Svuda u svetu su mediji vama bitni za posao. Na drugi način, doduše u poslednje vreme ne baš i na drugi način, nekako sve postaje isto. I onda imate izlište iz te revije gde očekujete da se kaže da je kolekcija bila inspirisana tako i tim, da je ceo koncept bio urađen tako da može da kaže, recimo, novinar, sviđa mi se ili mi se ne sviđa, ali ispunila je zadatak ili nije ispunila zadatak.
A vaša onda kolekcija bude najavljena kao kolekcija koja se zove Simeon. Onda se ja pitam šta meni to treba. Znate li koja je muka? Da, ja nisam od onih koji ovako dobiju sponzorstvo za reviju. Mislim da neka druga pravila važe koja ja nikad nisam poštovala. Tako da onda dođete negde 3-4 dana pred reviju da pozovete prijatelja koga znate 30 godina i kaže, čoveče, sve što sam imala, ja sam potrošila, imaćeš feedback kroz ne ono smiluj se na mene pa mi daj, nego imaćeš feedback kroz objave toliko i toliko dana, pa onda pozovem prijateljicu svoju, onda me oni spasu u posljednjem momentu da to izgleda onako kao što izgleda, kao što si videla. Da, izgledalo je božanstveno, revije je bilo u hotelu Balkan, u jednom božanstvenom prostoru i... To je prosto ta cela sala je nekako, ja sam imala utisak kad sam prvi put ušla, da je tu sve ono lepo što je bilo nekada u Beogradu u tim zidinama koje su netaknute, koje stoje onako kako stoje. A imala je malo tračak tog osjećaja parijskog i dala je tu taj neki dodatni čar koji je nalezao na celu ideju? Ja sam htjela da cela ta priča, ja sam bila i reditelj i se, nekako drago mi je da je Veljka inspirisala ovaj cela kolekcija, pa i on koji nikad ne svira gitaru, recimo svirao gitaru i on je to tako video da ta jačina njena treba kroz taj zvuk gitare da njegove. Samo Veljko Kuzmanović, vaš suprug, inače umetnik, muzičar, pošto ovaj podcast gledaju i ljudi koji ne čitaju tabloide, pa čisto da napravi i kompozitor. Pa ja se iskreno, iskreno se nadam da i ljudi koji gledaju ovo, su videli koncert na Kolarcu, pisalo je tu negde možda 2-3 reda u Politici ili ajde, gde još, ne znam. Mislim da je danas bilo, mislim. Moguće, mislim, da. Ali to opet ne mora da se poveže da je to taj Veljko, pa čisto da damo pozadinu. Da, ta kategorija ljudi zna ko je Veljko. Ja mislim, meni je realno njega žao, zato što je ovo vreme kada se takve stvari kakve on radi, prosto jako mali krug ljudi slušaj, odnosno nema prilike da čuje. I cela ta priča sa njom i Zazom na početku i cela Aleksandra kao ona kada je pisala Drugi pol. Mislim da je sve to onako bilo jedno zaista umetničko veče. I meni je drago da je po toj kiši 300 ljudi došlo. I kada bi mogla sljedeći put, možda bi napravila, da kažem, samo za ljude koji znaju o čemu hoću da vam ispričam i koju priču hoću da vam kažem. A ja imam inače veliko zadovoljstvo da svakog proleća na Crnogorskom Fashion Weeku predstavim svoju kolekciju. Trebalo bi od ove godine da bude jesenja na Jahorini samostalna i od sledeće odnosno godine. A onda u Beogradu da napravim showroom samo za svoje verne klijente i par prijatelja i onda ne mora Simon da bude Simeon ili ne mora Lu, recimo kad sam radila, što je opet zapanjujuće, jedna vrhunska intelektualka mene pitala je li to Lu Salome plesačica. Tako da, Na koga ona mislila? Ne znam, kaži ti meni. Tako da, divan je način na koji radim. Negde bi napravila paralelu u načinu razmišljanja sa Vivian Westwood, koja mi je dala jedan divan intervju italijanskoj Graciji, ja mislim, i novinarka je došla kod nje, pitala je li ima kućnu pomoćnicu, ona je rekao da nema kućnu pomoćnicu, da sve radi sama, i na zidu je bio jedan prazan ram. I onda je novinarka pitala zašto je ram prazan. A ona je rekla, pa ja strašno volim Rembrandta, ali nemam para za Rembrandta. I onda sam stavila taj ram, zamišljam da je Rembrandt tu bolje nego bilo šta drugo. Tako da. To je tako Vivian. A šta ste naučili o neophodnosti učenja u ovom periodu? Pa naučila sam lakoću življenja. Jer prosto lagodno možete da živite slobodno i da vam je samo nebo granica ukoliko
stalno učite. Učite ne samo ono, ja kao modni kreator ne listam samo modne časopise i modne knjige. Jer prosto, verujem, sretala sam ljude sa završenim fakultetom, sa uskim obrazovanjem i sretala sam ljude sa srednjom školom koji imaju tako široko, široko obrazovanje, da nekako pojam intelektualac ne bi vezivala za školsku spremu, nego za obrazovanje. Šta ste naučili o tome koje su stranputice za taj život u laži? Pa to su... Zašto ljudi skliznu u život u laži? A, pa znate šta, prosto izaberete lakši ili teži put. Ali laž je samo obmana, je najveća propast u životu. Jer ja mogu da slažem tebe i mogu da slažem još 10 ljudi oko sebe, ali ne mogu da slažem sebe. E sada dolazimo do toga do kog nivoa svesti sam ja došao da me sramota što sam slagao tebe ili slagao još 10 ljudi oko sebe. Znaš, i prethodno pitanje koje si postavila ima veze i sa ovim. Jer radeći na sebi i radeći na širokoj spoznaji istinskih i pravih vrednosti, pravih stvari, ti izgovarajući laž i ići putem obmane i ne možeš da odeš, jer ćeš sigurno doći u situaciju da te bude sram, da ćeš se sramiti sam pred sobom, a sve to prethodno što radiš, radiš da se ne bi sramio sam pred sobom. Da li vam se čini da postoje te životne prekretnice koje imaju neku vrstu zamki u tim lažnim motivacijama? Kako da ne? Pa pomislite da vam je gorivo, ne znam, večna mladost spoljašnja, ili pomislite da vam je gorivo bogatstvo, ili pomislite da vam je gorivo savršen brak koji podrazumeva, ne znam, neke 3-4 stavke. Kako se to prepoznaje? Pa ja mislim da ne postoji čovjek koji nije upao u tu zamku. Apsolutno. Ko kaže da nije upao u nijednu od tih zamki... On živi u zamci. On živi u zamci, jer prosto ja sam odrasla u jednoj jako skromnoj porodici. Radio je samo moj tata, mama je domaćica, ona je imala 4 razreda osnovne škole, ali je bila jako dominantna. I moram priznati da kada sam izašla na prvi sastanak u 18 godina sa dečkom i kada sam izašla s tim zakrpljenim farmerkama, kad mi je rekao ti nemaš ništa lepše da obučeš, mi nije bilo prijatno. Vratila sam se kući, nisam naravno ni ostala, nisam ni otišla u bioskop sa njim, ali sam imala periode kada sam mislila da imati nešto najlepše, nešto najskuplje. To sam je bila velika laž, da ti kažem drugačije. Da je jako bitno da imam, ne znam, ovu tašu, da je jako bitno. Imala sam period kad sam nosila jedno 10 jako skupih delova nakita na ruci. I sva sreća, to je kratko trajalo. Iz te zamke sam ovako se izvukla. Izvukla upravo na način na koji sam ti malo pre rekla. Klasić neki ipak postoji. Da, tako da dolazeći do suštine i dolazeći i šireći svoje vidike neke, onda čak i te greške i ti kompleksi koji povučeš iz jednog perioda, ti shvatiš da to nije čak bila ni greška, nego je bio trenutak gde si zadovoljio neku svoju potrebu koja si bio gladan, koja ti je bila neophodna, ali onog trenutka kad si je zadovoljio, shvatio si ne da si upao u zamku, nego da to baš nije bilo ni vredno tolike želje. Da, ali to čovjek može tek tada da shvati. Pa ja sam jako kasno došla do mudrosti. Ja sam ovan. I u poznaku blizana. Nas troje živimo ovako jedan buran život u stalnoj borbi
I nekako sam mnogo, uvek polazila od sebe. Iako sam verovala ljudima. Bila sam otvorena toliko da, malo da nikad nisam pazila šta pričam. Jer sam mislila, ja to što pričam, ja pričam iskreno, neće niko protumačiti drugačije. Neće taj neko kome je u interesu da slika o meni bude iskrivljena kod moje, recimo, komšinice, to zloupotrebiti na način gde će svoje frustracije prebaciti meni i tamo negde kako se, kao ovaj, Bože, mozak mi je stao. Kada prikažete virtualnu ličnost jednu, kao hologram. Kao hologram. Da, kao stane mi mozak na trenutak, nije zameriti, mnogo je ovo godina. I kao hologram vas predstavi potpuno u drugačijem svetlu. Ali velika razočaranja nisu loša. Ona vam nekako osvetle put. Jeste to možda neki trenutak patnje, ne trenutak, neko vreme patnje, ali vam osvetle put toliko dobro da na sledećoj stazi prepoznate to što ne biste trebali da uradite. A to je zbog toga što ste vi od njih napravili te svetiljke, zato što velika razočaranja niste tretirali kao kraj put. Ne, i sada kao kada... Kao slepu ulicu, da. Da, izvini. I sada kada me neko pita, baš pa pre neki dan, ja imam dve drugarice koje su stalno sa mnom. Sa Nedom se čujem jer je ona zauzeta i nekim drugim stvarima, a Buba i Dana su stalno tu, tako pored mene. I onda pre neki dan, nas tri svaki dan imamo neki ručak, o nečemu pričamo. I kao jedna od njih dve kaže, Bože, kako si ti glupost u životu napravila? Imala si sreću da si radila u vremenima kada si mogla sve to da zaradiš, a onda si tako pljunula sve ovako i za neke 3-4, za taj španski trg, za tu jasmin, za to. Ja zaista mislim da meni to nije donelo priznanje profesionalno, ali mi je donelo takvu ličnu satisfakciju da kada padnem, svi mi imamo momente, pa čak i obnovi, kada padnem na trenutak, ja nekako samo zatvorim oči i setim se tih momenta koji su me toliko učinili srećnom i sve to materijalno potpuno, potpuno izgubi bilo kakvu vrednost. A kako birate ljude koje ćete obgrliti u svom životu i one koje ćete odbaciti danas iz svog života, one od kojih se treba čuvati? Verovatno ćeš dobiti najneverovatniji odgovor. Uopšte, sad sam napravila jedan rez veliki i povukla sam se na avalu i smanjila apsolutno krug ljudi sa kojima komuniciram privatno. Poslovno moram sa mnogo ljudi da komuniciram. Ali ranijih godina ja sam nekako raširenih ruku i otvorenog srca primala ljude u svoj život. I mislila sam da, osjećala sam da tako treba i mislila sam da su svi ljudi dobri. Nekako kako je vreme odmicalo, potpuno su pomalo otpadali. Ono što veliko kod mene misli da je neka vrsta trauma iz detinjstva, a ja mislim da to nije trauma, to je da ja, kada neko učini nešto dobro za mene, ja onda gledam, ne dam, banalno je da kažem da mu duplo vratim, nego da budem tri puta bolja. Da tri puta više usrećim tu osobu, jer je mene to u određenom trenutku spasilo. I onda doživiš da u stvari ljudi potpuno to pogrešno protumače. To mi je poznato. Potpuno pogrešno protumače. Tako da... I onda otkrijete me, da. Ja nisam ništa radila, čak ni ulazila u te brakove razmišljajući
niti planirala imaću toliko i toliko dece. Ja se zaljubim, ja se udam, rodim dete, sad ne mogu da rodim dete. Tako da, i to bukvalno traje dok je taj odnos onakav, dok ovo dete unutra može i da se posvađa i dok može da mu proradi u stomaku nešto od ljubomore i da može da oseti veliku naklonost osobe preko puta sebe, osobe sa kojom spava, sa kojom doručkuje, ruča i večera, ali zna užasno da bude ljuto kada ga povrede. Ali baš, ako bi ti rekla tužno, to onda ne bi ličilo na mene. Kad bi ti rekla samo tužno, ali tužno i užasno ljuto zna da bude kada ga povrede, odnosno kada ga ljudski iznevere. I uvek me je to kad me neko kao čoveka izneveri. Recimo u muško-ženskim odnosima ne mislim sada neki vaš partner je da se prevario u trenutku, neke oči su ga pogodile, u trenutku neki miris kože je bio interesantan. Svi smo mi živa bića, svima se nama desi po neka glupost, ali ljudski kada vas neko izneveri, ja mislim to kod mene onda nema oprost. Tako da sam se ja tako razvodila. Da, to je podjednako bolno sa prijateljima kada se desi. Tako sam se razvodila sa prijateljima i tako sam se razvodila sa muževim. Da, i to je lekcija koju učimo ceo život. I čini mi se da ceo život moramo da učimo kako da se nosimo sa takvim situacijama. Jer u suprotnom postanemo cinici, krenemo da tretiramo sve ljude kao da su loši i onda nema ni radosti, nema ničega. Ili sve ljude, ili i dalje sve ljude da su dobri, ali to onda ne govorim nešto baš mnogo pametno o osobi koja tako razmišlja. Ali ja mislim da je lepo i da je lepota života upravo u tome što imate mogućnosti da mnogo stvari naučite. Kad kažem naučite, mislim potpuno, to je jedan ovako široko, mislim, naučite. Da naučite da mogu ljudi da budu i licemerni, a da vi to ne osetite, da treba da prođe vreme da to osetite, da može partner da bude licemeran, da vi to ne osetite, pa da dođe vreme pa osetite, da može recimo radnik kome spremiti doručak i ručak i kome date svakog prvog platu i koga redovno prijavite, da može najsurovije da vas izda. To nikako ne bi trebalo da znači da sada kao jao sve grozno. Ne, nije. Postoje takvi ljudi, ali prosto ja ću svoju dobrotu, ovo sada može kao fraza da zvuči, svoju dobrotu gledati da širim. Pogrešno ću je negde poslati, sigurno. Ja sad ovo govorim u širem smislu, zato što zaista kroz posao sam vezana za mnogo ljudi i za ljudi sa kojima direktno sarađujem u svojoj firmi i van firme i kada spremam kolekciju i kada nikada neću na tu temu da zaboravim. 93. godine kada je došla Jasmin, imao sam užasno tu kad užasno prošla prevareno, razočarana, materijalno uništena. Možete samo da date mali kontekst, pošto je to bilo dosta davno i mislim da za slučaj da ljudi ne znaju. 93. godine je bilo vreme najvećih sankcija. Da? Znači, ptica nije mogla da proleti. Da. Ja sam uspela da, jer sam, da sad cela ta priča ne bi bila ponovo ispričana, nije bitno. Da. Ja sam uspela da dovedem jednu od 5 najjačih manekinki na svetu da nosi moju kolekciju u Beogradu. Molitva za mir se zvala. Jedino je bila način da se sve to dogodi, da dobijemo od UNICEF-a dozvolu. A u to vreme su, ti si mala bila, u Banja Luci umrle bebe zato što nije bilo inkubatora za bebe do godinu dana. I ja sam tako htjela da bude humanitarno. Prodavale su se karte i veruj mi, ja nemam ni jednu sliku sa Jasmin Gauri, osim na Revi. Ali svi okolo koji su došli da mi pomognu, da, imaju. Da, to je taj
mentalitet, da, da, ajde da učerim. Kad sam pa da, pa onda, znaš kako, ma ja smatram da je, sinoć sam shvatila da je moj rad veliko bogatstvo i ja zaista imala sam na momente velike dileme da li sam išla putem dobrim, kada je posao u pitanju, da li je to što radim dobro, uvek se preispitujete da li je to dobro, da li sam baš sve uradila onako kako treba da se uradi. Međutim, onda mi je potreban možda jedan razgovor sa nekim za koga mislite da je mnogo višem nivou kada je brend u pitanju od vas i onda shvatite da sebi možete da kažete kapa dole. Već sa nekih, ne znam, 27-28 godina krenuti prvi znaci starenja. I mislim da već u tim godinama mi istražujemo načine na koji ćemo se prema tom starenju odnositi. Mislim da to čak ne važi samo ni za žene. I telo počinje drugačije da se ponaša. Evo da pođem od sebe, ja ne znam, do 28. godine sam mogla svaku noć u 3 ujutru, ja mislim da jedem šta god i da se ne ugojim i da me ništa ne boli nikad. Iako satima sam, ne znam, nad kompjuterom ili nad knjigom, ali već oko 30. godine ukoliko hoću da me leđe ne bole, da to sve bude kako treba, moram da treniram, mora prosto nekako način, odnos prema životu već tad kreće da se definiše prema starenju. Kako se to kod vas definisalo i koliko se puta promenilo? Ja, verovala ili ne, uopšte nemam odnos prema godinama. I nikad ga nisam imala. Ti si sada pomenula da tebi počinje, sada počinješ da ne možeš više da jedeš do u 3 noću. Ja sam do 50. godine... Kreni da mi smeta, ne prija mi više na način na koji mi je prijao. Ja sam do 50. godine jela šta sam htela. Ali druga stvar, ja sam počela jako rano da treniram. Elica se rodila 71. godine. Ja sam, znači, 3 meseca posle njenog ili 4 mjeseca posle njenog porođaja počela da treniram. Ne zbog lepote, nikad sebe nisam smatrala niti lepom, niti fatalnom, niti interesantnom. I uopšte negde lepotu, fatalnost žensku ne gledam na taj način, ma kako drugačije plasirano. Vežbala sam zato što meni su svi po tatinoj liniji imali problema sa srcem. Po maminoj liniji sa dijabetom. I onda sam ja vrlo rano počela negde i zdravo da se hranim i da vežbam. Sve zbog toga što sam, znate kad imate mladi ste pa imate decu i onda vam jedino što vam je u glavi, a to je ja samo da doživim da mi dete napuni 18 godina, samo da ne ostane bez mene pre 18, nekako 18 je limit kada je koliko toliko dete poraslo. I to je bio moj motiv za vežbanjem. S jedne strane. S druge strane, meni je to davalo jako, snagu mi je davalo da mogu da izdržim sve poteškoće, da mogu. Naravno, dođu godine kada kao žena, ja moram da priznam da sam najlepše godine kao žena doživjela u 45. Da se nikada više ženom nisam osjećala ženstvenije i lepše. Moja mladost je bila puna kompleksa, ja sam uvijek bila jako mršava, ali su me cica čačkalica, recimo, sam uvijek imala tanke noge. Tako da nisam ni razmišljala o tome jesam li lepa ili nisam, nala sam da nisam lepa. I u 45 godina sam prvi put razmišljala o sebi, aha, jao, da li sam ja, pa, ali mi nije bilo potrebno to uopšte da postavljam to pitanje sebi, jer sam toliko bila voljena i obožavana kao žena sa svim nedostacima i manama koje mi mislimo da su nam nedostaci. Tako da, verujte mi, nikad ja nisam bila opterećena izgledom zbog izgleda. Ja sam uvijek bila opterećena snagom zbog godina. Jer kad dođete u trenutak, na trenutak i kažete 74 godine, onda
nekako nagi stanete ispred ogledala i kažete ok, dobro, ali mene ne boli ni kuk, ni koleno. Trčim, ustajem u 6, radim do uveče. Mirišem ruzmarin sad u posljednje vreme, kažu da pojačava memoriju. Tako da, ona kaže, pa ja sam pobogu sretna i zadovoljna, uradim 100 sklekova dnevno, što sve nije na onom mestu na kome je bilo pre 20 ili 30 godina. Pa ta, to je to, godine su to. I da se naležemo sada, apsolutno se ne radujem ja tim borama. I ne mislim da je svaka ta bora još što je lepa, jer ona me podsjeća na ovo. Bilo bi divno da sam sve ovo proživela, ali da ujutru, da ne kažem sad vašoj šminkerki ovde pred ulazak, da sam se šminkala sama, molim vas pogledajte, ja ne vidim dok ne stavim naočare da li sam se umrljala ili sam se dobro našminkala. Znate, tako da divim se tim ženama koje se raduju u svakoj svojoj bori. Ja se ne radujem u svakoj svojoj bori, jer mi ona, što reče Simon, korak ka kraju. Kao još jedna godina, pa napred još jedna bora, pa još jedna godina. Bilo bi divno kada bi mogli ovako sa snagom nekog 40-godišnjaka da živimo koliko hoćemo. Ovo sam vas pitala i baš mi je drago što ste ovako detaljno odgovorili, jer mi je intuitivno delovalo kao da ste od uvek radili na toj unutrašnjoj snazi i bukvalnoj somatskoj snazi i na toj mentalnoj snazi, da je to bila ta neka pokretačka energija, jer mi uvek imamo neku vetrenjaču protiv koje se borimo, kad se borimo protiv vremena. A i meni je lično isto kada treniram, ne to kako će mi izgledati sada butina, kako će mi izgledati biceps, nego da li ću ja moći da potrčim, da li ću ja moći da podignem taj neki osjećaj, da li imam snagu ili... Teret života. Da li imam snagu ili nemam, da li me zemlja lagano vuče ka sebi ili ne dam da me vuče ka sebi. I onda je to zapravo ta neka realna slika i moguće da je otud ta vaša energija, zato što vaša energija nije nešto što površno nanosite na lice, nego ona izlazi iznutra i onda nije bitno da li nešto ovako ili onako malo. Ali onda to žulja drugi, znate? Onda to žulja drugi koji nemaju snagu i koji nemaju hrabrost da se uhvate u koštac sa životom. Ja znam da je meni, ja sam znala, kad sam 40 radnika imala, da u pola osam, mene sve teretane Beograda, ja mislim, poznaju, u pola osam uđem u teretanu, do pola 10 završim svoj trening, istuširam se, idem, radim s radnicima do 2 sata, do 3, do 4, dođem kući, imam obaveze prema deci i meni je to vežbanje u stvari kao, evo ovaj sad ovde, produžni gajtan, gde vi sad kao napunite mobilni telefon. Meni, naravno, čim sam 38 godina na toj javnoj sceni, vi imate i predrasuda, imate i mišljenje ovako i mišljenje onako, to je potpuno nebitno i nevažno. Ja hoću to kao savjet da kažem svim, ne ženama, i ženama i muškarcima, da je ono najvažnije da ne dođete u situaciju jednog dana da kažete svom detetu ja sam te rodio, sad ti moraš meni da moraš da vodiš brigu o meni. Decu rađamo iz ljubavi. Rađamo ih zato što volimo osobu sa kojom hoćemo da imamo decu. Ona nas čine srećnima. Sa svim svojim nestašlucima i sa svim svojim uspesima. I da biste to jednog dana, da bi jednog dana ne biste bili teret svom detetu, apsolutno morate da radite na svom zdravlju. Ja zaista vodim računa o svojoj ishrani, vodim računa i o svom mozgu u posljednje vreme kome posvećuje mnogo više pažnje kroz čitanje, zato što nažalost vreme pre nekih 3-4 godine je bilo za mene jako, jako teško. Vezano za posao, pa smo onda ušli u koronu, pa su jedno dete ovde, drugo dete ovde. Tako da milion stvari koje život čine i lepim i ružnim su bile tu i malo sam bila zamagljena. Ušla sam u taj sad svet svetlosti ponovo,
tako sa brdom nekih knjiga, željna raznih saznanja. Ti si mi evo dala sinoć u razgovoru inspiraciju. Ja se nisam mnogo bavila Marijom Kiri, ali eto, mogla bi sada da. Hvala ti puno na tome. Da, žena koja je pronašla novu energiju. Veoma, veoma simbolično. Mnogo vam hvala. Imala sam još mnogo tema o kojima sam žela da razgovaram sa vama. Pre svega o životu u prirodi, ali to bismo možda mogli, pošto kako privodimo ovu kafu u kraju, možda mogli da ostavimo za jedan zaseban razgovor, jer je to jedna posebna čarolija i verovatno posebna životna lekcija. Mnogo sam vam zahvalna što ste podelili ove životne lekcije sa nama, a mislim da smo iza tih kulisa tih lekcija koje svako od nas može da primeni, ukoliko ima dovoljno sluha da ih čuje, na neki način objasnili tu vašu modu. Jer moda je jedno polje na kom je jako lako biti lažan, jako lako ne učiti, jako lako fingirati. Vi ste odabrali drugi put, vaš. Put sreće za mene. I on traje baš jako dugo i uspešan je i srećan je, radostan je, kao i vi, tako da moguće da smo kroz ovaj razgovor objasnili i vaš posao, iako nismo imali baš te ono klasične poslovne lekcije, Verica Rakočević. Pa nismo, ali mene raduje da sigurno se da ljudi koji ovo gledaju na pravi način razumeju o čemu smo pričale, tako da čak i neke šifrovane poruke znaju da dešifruju. Hvala tebi puno što si me pozvala. To je bilo prijetno. Bilo mi je jako lepo i te priče o prirodi su zaista divne. To može čak i da se snimi gore u šumi nekoj. I možemo nešto lepo da uradimo zajedno, da istražujemo te šume pune plastičnih kesa i svega i da malo pokrenemo svest ljudi. To bih jako volela. Inače mislim da je to tema jer mnogi razmišljaju o tome da pronađu mir na selu. S jedne strane, s druge strane, selo je u problemu zbog raznoraznih stvari. I vi ste otišli u planinu, pronašli ste parče prirode koje još uvek nije uništeno. Misliš, nije bilo uništeno kad sam ja došla. Sad trebaš da vidiš čoveka koji je posekao brdo šume stare 80 godina. On je kupio tu šumu, naravno, i meni samo nije jasno kako mu nije bilo žao svakog tog drveta rasutog po toj poljani. Verovatno je mislio da sad tu u tom brdu napravi neke kuće sa nekim bazenima. Pritom upropastili su nam ulicu sa tim kamionima koja je mala i koja je urađena pre 2 godine. Mogu da zamislim kako je urađena, koja je već upropašćena. Tako da, zaista, mislim da sve manje u prirodu dolaze ljudi koji vole prirodu, sve manje ljudi koji vole prirodu, nego koji misle da će moći tako da unište, 2 hektara šume 80 godina starije, da će na tome zaraditi. Da, i da dođu tu da se slikaju kako meditiraju ili šta već rade. To verovatno oni kojima će prodati te vile će tako meditirati, ali jako niska svest tog čoveka je, on je ubio u stvari 80 živih, 100, 200 živih bića, tako što je posekao tu šumu, prodaće ta drva, imat ćemo za toliko manje kiseonika. Bilo je divno kad sam ja došla pre 9 godina, sada već bih želela da pobegnem što dalje i što dublje u šumu. Ja se nadam da ćemo moći da posvetimo jedan ceo razgovor o ovoj temi, jer je velika tema. Imali smo jedan i pisani intervju, a mislim da možete mnogo da kažete i nadam se generalno da ćemo moći ponovo da vas ugostim. Puno ti hvala, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Mnogo hvala i vama, a hvala i vama na vremenoj pažnji. Sa mnom je danas ovde razgovarala Verica Rakočević. Ja sam se potrudila da izvučem što više fora za život od nje. Ne volim tu life coach kulturu, koja je dosta popularna na internetu, ali to ne znači da ne volim da učim o životu, naročito od ljudi koji imaju dokaz crno na belo da umeju da ga žive. Nadam se da vam je ovaj razgovor bio interesantan, a mi smo tu i sledećeg ponedeljka na Nova RS. Prijetno!